Ok, evo sad ćemo ispravati kakav je zvučnik straga, znači tu se nalazi na LG Magna. Imamo ovaj decibel metar, znači tu straga se podešava glasnoća. Ovo je sad najjače. Evo, rekao bi da je možda malo glasniji nego zvučnici na Xperia M4 Aqua, ali nije ono sad jako, jako posebno glasan. Zvuk je dosta ono površan, nema nekakve dublje, bogatije tonove. Ajmo vidjeti što kaže decibel metar. Da, evo, zvučnik nije posebno glasan, negdje 74 decibela je maksimum, a prosjek je nekakvih 68 do 70 decibela, tako da zapravo je nekakav tiši zvučnik, neće vam biti posebno vani glasan. Šta ja znam, meni zvuči čak glasnije, ono, ovak subjektivno. Još ću probati slušalice, kako rade, znači imamo ove Audio Technica slušalice Best Buy i Stonus Art, ako ste već gledali video, onda znate koje su to slušalice. Znači, to su slušalice za 500 kuna, koje ono, daju najbolji omjer uloženog i dobivenog. Imate i poseban naš test tih slušalica, sam da ih odpetljam. Imaju flat kabel, što je super, ali ja sam ih stvarno zapetljao. Da, mislim, nemam šta dalje slušat, ne isplatim se kupit skuplje slušalice za LG Magnu, procesor zvuka na matičnoj ploči, očito je nekakav najjeftiniji i ono, najlošiji, tako da, ovaj, evo. Prosječan, mislim da je glasniji malo zvučnik, decibel metar kaže da nije. Tako da evo ono, klasika, srednja klasa nekakva, to je to, hvala.